Ovo ne može da se napasuje. Ovo ne može da se napasuje. Ova džunta nije za taj auto. Ovo treba džunta sa sitastim nutom. Evo je slika, original iz filma. Ne, pa ko, pa kaže, ovaj mi je rekao da to može da se napasuje. Pa idi kod toga da ti nabuđi, taj što ti rekao. Evo je džunta. Evo ovo kad se spremaju pre takmičenje. A ovde se vidi čuvena scena iz filma kad Derče kaže la montira. Čuveni onaj ruski film. SFRJ jastuče, SFRJ zastava lepa brena, vidi. Lepa brena. Pa onda auto i na kraju ovde ima Bata Živojinović, ko bi drugi bio? Gle, Bojan Križaj, to sad ova deca i ne znaju ko je Bojan Križaj. Gle, ima i Vučko, olimpijske igre. Gle, i drug Tito, sa... Au, sa... Čegevarom.